Dragi prijatelji, dobrodošli u emisiju koja prati i najavljuje kulturne događaje, pre svega u staropazovačkoj sredini, bogatoj na sve vrste umetnosti. Ujedno, kulturni poslanici su širokog srca, tako da beležimo ovih dana i kulturne programe koji se organizuju u humanitarne svrhe. A pre beogradske premijere najavljujemo predpremijeru filma Povratak u Staroj Pazovi. Povratak, prvi dugometražni igrani film Predraga Jakšića, publika će moći da vidi u utorak 21. februara. Pored domaćih igraju i holivudski glumci. Na prvi poziv iz lovca za jelene John Savage došao je u srpski film. Dugometražni film i prvenac reditelja Predraga Jakšića Povratak okuplja značajna imena srpskog i američkog filma. Taj spoj je vrlo interesantan u filmu i to dosta dobro deluje interesantno. Imamo dva potpuno, ajde kažem, ovo ne različite, ali u dobroj meri različita stila glume, američki stil glume na koji smo navikli gledajući američke filmove i jedan relativno autentičan način glume kakav je srpski stil glume. Da, postoje u filmu, sem glavnog glumca, koji ima potpuno neki autentični način glume, znači Lazar Rockwood, odnosno Lazar Ajić, kako je njegovo, da kažemo, pravo ime. Glume još tri glumca inostrana, Nick Mancuso, kanadski glumac, i dva američka glumca, John Savage i Michael Paré, relativno poznata glumca. Posebno John Savage, poznatno je zaista glumio u nekim kultnim filmovima kao što su, ne znam, Kum, Kosa, Lovac na jelene, zaista puno filmova. Povratak je i poslednji projekat preminulog Milorada Mandića Mande. Glavnu žensku ulogu igra Dubravka Mijatović. Ona posle sigurno 15 godina ponovo igra na filmu, u ovom našem filmu. Zatim Vesna Stanojević, srpska glumica koja isto nije dosta dugo glumila, pošto ona živi u Londonu. Pojavila se u nekim serijama zadnjih godina. Zatim tu je nedavno preminuli Milorad Mandić Manda, to mu je poslednja uloga koju je odigrao. Nažalost, Bora Đorđević igra jednu vrlo značajnu ulogu, znači zaista jednu vrlo interesantnu dramsku ulogu. Tu je Raša Bukvić, on je Somborac, tako da je on igrao u svom kraju, pošto smo mi to snimali u okolini Sombora. A u filmu su se našli i pazovački glumci. Pre svih bih pomenuo poznatu glumicu iz Pazovačkog amaterskog pozorišta, Marko Hlebijan. Velika nam je zadovoljica što ona igrala u našem filmu, zaista je odigrala sjajno svoju ulogu. To su rekli svi, čak njene koleginice, ove profesionalni glumci su zaista bili, stvarno su bili pod utiskom kako je odigralo to. I glume takođe i Vladimir Kerkez i Aleksandar Bakov. S Aleksandrom Bakovom sam snimao i svoj prethodni film, tako da smo mi stari znanici. Žanr ovog filma ne može da se opiše samo jednim smerom. To ljudi vole da nazovu psihološka drama, ali ona je zanimljiva što se tiče žanra iz drugog razloga. Tu ima dosta trilerskih elemenata i može se čak nazvati film trilerom. S druge strane, sama struktura filma je neka, hajde da kažemo, neo-western varijanta, što je jako zanimljivo i to je u stvari jedan film za srpske uslove, hajde da kažemo, drugačiji, čudniji. Prosto takvi se filmovi ne snimaju. Sad, možda će se nekom svidjeti, možda neće, ali prosto nema takvih filmova kod nas, naših. Nema slično, da, naravno, najlakše je reći kao to je autorski film. Jeste, to jeste autorski film i nije komercijalan film i nije komedija. Ne mislim, naravno, ništa loše kad pominjem ta žanrovska određenja, ali on zaista ima određene žanrovske elemente vrlo jasno izražene, što trilerske, što tu neo-western strukturu, ali s druge strane to je jedna baš dramska priča o, ajde kažemo, traženju smisla u životu tog glavnog junaka. Pojam povratka je kroz priču čoveka koji se nakon 40 godina vraća u Srbiju, po rečima scenariste i reditelja, problematizovan. On se posle 40 godina vraća iz Amerike, iz svog nekog razloga, u selo gde nema više nikoga, ali gde bukvalno nema više nikoga od svojih. I on je tu stranac. Da bi posle izvesnog vremena po njega, opet iz nekih svojih razloga, došli njegovi prijatelji iz Amerike da ga vrate nazad. I sad, mi smo tu to malo postavili tako zanimljivo da se ne znam da li je povratak to što se on posle toliko godina vratio
u mesto svog porekla ili će povratak biti to kada se odatle ponovo vrate tamo gde je u stvari proveo čitav život, odnosno što bi se reklo u tuđinu. Ili je povratak nešto sasvim treće što nema veze sa mestom boravka, već povratkom, ne znam, samom sebi ili već nečim četvrtim, što smo mi u stvari problematizovali u tom filmu. Pitanje ostati ovde ili otići danas se u Srbiji sve češće postavlja. To je za Srbiju vrlo, ajde kažemo, s jedne strane značajno, a s druge strane bolno pitanje. Da, mi se dodirujemo i tih tema, ne na taj način direktno, koliko kroz pitanje odgovornosti. Glavni junak u našem filmu izbegava da prihvati odgovornost. To je jedan od, ajde kažemo, njegovih karakterizacija kao lika u tom filmu i suština je u tome prihvatiti odgovornost šta god da radiš. Da li to bila odluka da ostaneš ili odluka da odeš. I na taj način problematizujemo recimo i tu temu, iako se direktno ne bavimo pitanjem sad problema nezaposlenosti ovog onog, pa potrebe da se ode iz ove zemlje. Ali ili nužde da se ode, ali to problematizujemo, kažem vam, kroz ovo drugo pitanje, pitanje odgovornosti. Svako donosi odluku i treba i za te odluke da stane. Pre beogradske premijere, film Povratak će biti prikazan u Staroj Pazovi, a na projekciji će biti i deo glumačke ekipe. Udruženje likovnih umetnika Stara Pazova uključilo se u humanitarne akcije koje se ovih dana organizuju širom opštine za Stojana Radeku. 20 slikara okupilo se na likovnoj koloniji u holu srednjoškolskog centra. Oko 15.000 dinara prikupljeno je na samoj koloniji koju je finansijski podržala mesna zajednica Stara Pazova. S obzirom na to da je nastalo dosta radova, udruženje planira da u narednom periodu organizuje prodajnu izložbu sa koje će prihod također pokloniti malom Stojanu. Život nije borba za bolji status, više novca, bolji auto ili bolje radno mesto. Život je borba za život. Postane nam to jasno kada čujemo teške životne priče i one u svima izazovu onu najlepšu ljudsku osobinu, humanost. Upravo tu stranu pokazuju poslednjih dana svi stanovnici opštine Stara Pazova. Svako daje koliko može, samo da petogodišnji Stojan Radeka ne bi bio uskraćen za srećno detinjstvo i odrastanje. Pazovački slikari okupljeni u Udruženju likovnih umetnika Stara Pazova uradili su ono što najbolje znaju. Organizovali su humanitarnu likovnu koloniju. Na veliko zadovoljstvo i za očekivati je bilo, znala sam da će se najveći broj naših članova odazvati. Tako da aktivno je danas bilo 17 članova ULSP-a i četvoro ili petoro, sad nisam sigurna, je poslalo rad jer je bilo bili su sprečeni da dođu. U organizaciji je finansijski pomogla mesna zajednica Stara Pazova. To je jedna od akcija i pomoći mesna zajednica Stare Pazove. U ovome vidu smo sada pomogli znači likovnu koloniju Stara Pazova, umetnike i sav prihod ide za pomoć u lečenju za naših dečaka, sugrađanina i sve što se ne bude prodalo u današnjem danu organizovat ćemo jedan dan isto da se sve, znači do jedne slike da se proda, da ide za pomoć. Ovo nije prva humanitarna kolonija Udruženja likovnih umetnika Stara Pazova i u umetnicima izaziva velike emocije. Više puta sam učestvovala i uvek ću učestvovati. Male su to, ali možda treba što više nas učestvovati, pa nadam se da će se skupiti taj novac koji je potreban za to dete koje stvarno treba novac. Treba pomoći koliko god može. Da li lično, da li radom, pa se proda slika ili... Za mene je to strašno kad znam da je dete bolestno. Meni je najstrašnije, pošto sam ja radio sa decom i malom i velikom u školi, meni je najstrašnije kada mlad svet odlazi sa ovog tla. Iako je najniža cena slike bila 600 dinara, posetioci su, cenivši rad umetnika i znajući da će na ovaj način pomoći jednom malom dečaku da ozdravi, plaćali i više.
U nastavku emisije vodimo vas na izložbu Zorice Jovičić, čiji su radovi izloženi upravo večeras u holu pozorišta u Staroj Pazovi. Zorica Jovičić, umetnica iz Zemuna, poznata je staropazovačkoj publici jer je jedno vreme živela i radila upravo u ovom mestu gde je imala i svoju galeriju. Nakon škole za izradu unikatne keramike pri Etnografskom muzeju u Beogradu, učila je slikarstvo u privatnim umetničkim ateljejima u istom gradu. Njene su slike vesele, a najviše radi pejzaže. To su neke slike koje, po kojima se vidi da ja ulepšavam život. To su mi već neki rekli, a ja znam da. Ja sam svesna toga da to jeste. To se vidi i po koloritu mojih slika, po svemu. Tako da, to je to. To, gledajući moje slike, vidjet ćete u stvari moju unutrašnjost. Koje vi to tehnike najradije koristite? Pa ja koristim uglavnom tehniku ulje na platnu, a inače radim sve slikarske tehnike, kombinovane tehnike, znači sve tehnike slikarstva. I radim unikatnu keramiku i mnogo toga još. Kamen, drvo, kožu, mnogo toga. Čitajući malo vašu biografiju, piše tamo da ste i ikonopisac. Yes, šta sve yes. To još vas interesuje? Već ste delimično se dotakli ove teme. Pa ja sam ikonopisac, znači negde oko 40 godina. Imam blagoslov da mogu da radim to zahvaljujući Bogu. Vidi se da je to zahvaljujući Bogu mogu da radim. I to je nešto što volim. To je nešto što sam ja. Ja sam prva vernik. A onda, znači, Bog mi je podario da mogu da radim to. Ljudi vole slike i vole slikarstvo i problem je u stvari kod nas manjak novca. Ja mislim da bi mnogo ljudi volelo da ima u svojim domovima slike, ono u stvari ukrašavaju prostor i obogaćuju prostor, tako da ja znam da bi volele. Šta ste sve to doneli u Staru Pazovu? U Staru Pazovu ja sam donela ovom izložbom radost. Izložbu u Staroj Pazovi otvorila je njena ćerka Jovana Stojanović, master istoričar. Ja nju poznajem tako što znam da je njen svet svet sremskih sela, svet nemanjičkih manastira, svet bogotražitelja, svet čoveka, koji ostaje negde okamenjen sa druge strane ogledala, tamo gde se nalazi istina i tamo gde se nalaze boje, gde ništa nije crno-belo, niti sivo. Kolorit njenih slika pokazuje njenu ličnost, ona je vesela, a i ako nije vesela, ona se trudi da boji živote drugih veselim bojama. Na slikama Zorice Jovičić postoji dinamika i ona nikada ne prestaje. I zapravo to božansko tu sam jeste u njenom daru i u njenim slikama. Zato zagledajte se dobro u svaku sliku kao u ogledalo. Ispoznajte istinu koja se nalazi iza ogledala, jer istina je tamo negde. U sferi vašeg interesovanja jesu i odevni predmeti. Vi spremate neku kolekciju, kakvu i čime bi bila inspirisana? Sada je u pripremi rad oko te kolekcije. To je uglavnom kolekcija unikatnih odevnih predmeta od prirodnih materijala, što znači vuna, svila, koža. Biće tu vojne, svile, slikane. To je nešto što skupo je, ali je mnogo i lepo. Tako da ja se nadam da ću uspeti da nađem i potrošače za to. Kada je u pitanju vaš umetnički rad, kažete bili ste učesnik humanitarne likovne kolonije, da se možda, da čujemo od vas gde ste sve izlagali, gde je sve publika mogla da vidi vaše radove? Pa izlagala sam u dosta ovih galerija, najčešće u NUPS-u, bila sam učesnik ovih samostalnih izložbi, kolektivnih, na puno mesta, kafići, mislim ima puno mesta na kojima sam izlagala.
Autorka je izlagala svoja dela samostalno i u okviru kolektivnih izložbi i učesnik je nekoliko likovnih kolonija. Radovi Zorice Jovičić biće izloženi u holu pozorišta u Staroj Pazovi do kraja meseca. I ove godine pazovačka publika je imala priliku da uživa u tradicionalnom koncertu grupe Legende. Osobenost ovog koncerta je svakako i proslava velikog jubileja grupe, 30 godina postojanja. Bio je to njihov 16. koncert u Staroj Pazovi u kome uživamo pred kraj emisije. Bilo je i onih koji nisu mogli da dočekaju koncert Legendi u Sava centru, pa su došli da ih slušaju u Staroj Pazovi. Primetno je da na koncerte Legendi dolaze i mlađe generacije. Mi kad smo počeli, mi smo bili na neki način osuđeni, poznaci na odli, mislim, ono, kao na stariju delu publike. I to ne bilo. Ja, vaši su ono, 40 pa najviše penzioneri, a sve stvari. E sad, vremno se ta slika totalno promenila. E sad, preko 50% publike je glavno ispod 30 godina, što je, mislim, fantastično. Za ovu muziku to je fantastično. Pored standardnog repertoara bile su zastupljene i numere koje su u prethodnih 30 godina koliko grupa postoji nepravedno zapostavljene. U opticaju, recimo ovaj koncert večeras i svi u nizu od turnusu, ove godine, tako kažem, ne turnej, je oko 26-7 numera, oko 30 sa bisevim. Da se nijedna pesma ne ponovi. Mi imamo, oni napravili oko 120 pesama. Da mislite koliko numera ima koje nismo, ili recimo jedno ime poznato naše, koje je vrlo onako referentno, je rekao, kaže, vi imate toliko pesama, ovo su biseri za ceo život. Tako da mi neke pesme možemo da izvučemo, da im damo neku novu vrednost, da udahnemo neku novu energiju, jer zaista mnoge pesme su nepravedno zapostavljene, zato što je jednoumljem radiostanica svojevremeno, sad manje nas ima, ili televizija, jedan i povučeni njim svi puštaju tu istu numeru, a nema onih drugih 8 ili 10 koje postoje na nosaču zvuka. I na neki način su to bolje, koje su bolje, obično su to neke koje su kvalitetnije, dublje u poruci. Legende za čije se pesme kaže da su prava poezija, osim velikih hitova koje svi znamo, predstavile su i svoje najnovije pesme koje su oduševile publiku i u kojima je grupa ostala dosledna svom stilu. To je stvarno malo i mode, skoroći. Mislim, ovo je popularna muzika koja je postala totalno, mislim, jednolična, uprošćena, mislim. Ja znam iz razgovora sa raznim ljudima koji su ovom poslu, od nekih urednika, izdavača, ploča, svega toga, da si jednostavno kaže nas to, mnogo su ti složene reči, da je malo uprostite. Znači, ide se podilazi sa nekom sve nižim i nižim rangiranjem se sloju i opšte, mislim, ja ne znam, ljudi ne čitaju više knjige. To je polazna tačka od svega toga. Kad ne čitaš knjige, jednostavno, ono ti postaje i novine ti postaju komplikovane i teške i naporne, a kamove nešto duže. A to se, znači, prenosi ono i na pisanu reč, i na živu reč, i na pesmu, na sve ostalo, i sad ovi, pogotovo što ovi klinci, sad gledamo na tim mobilnim telefonima, čak piše i cele reči ne kucaju, nego neke skraćenice imaju. Znači, čak i to postalo nešto, na prvo, no, ja sam, recimo, kad bi pročitao neku poruku, ja bratu ne bih znao šta piše, ne bih mogu da protumačim. Ja sad, to je sve, to je jedna malo duža priča i proces koji malo duže traje. Mi smo, držimo toga da jednostavno, da treba kad nešto otpivaš, da nešto stvarno kažeš što je pesma. Da se nešto čuje, mislim, to treba da, nije to ono kao brza hrana, što kaže, da je tri dana pa zaboriš, mislim. Pokušamo da napravimo nešto što će da ostane iza nas, mislim, da se po nečemu pamtimo, a već, evo, 30 godina je pokazalo da sam bili u pravu, stvarno, jer, mislim, ja tam bi mnogo ranije prekinuo da radimo da to nije tako. To je ono što publiku stalno vraća na njihove koncerte, a u Staroj Pazovi može publika zasigurno da ih očekuje i naredne godine. Podsjećamo vas na kraju, dragi prijatelji, da ne zaboravite u utorak na dve projekcije filma Povratak. Sutra se nastavlja Dečija subota, a mi se vidimo ponovo za nedelju dana, kada će u Staroj Pazovi da gostuje pozorište Boško Buha iz Beograda sa predstavom 39 stepenika. Doviđenja.